Ministarka građevine, infrastrukture i saobraćaja i potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović izjavila je danas u Pirotu da će preko 3,3 milijarde evra biti uloženo u komunalnu infrastrukturu u Srbiji, a od toga 2,5 milijarde evra biće uloženo u 70 opština i gradova centralne, istočne i južne Srbije. To će biti prioritet vlade u narednom periodu. Morate imati dobru vodu, morate imati stalnu vodu, morate imati kanalizaciju, morate prečišćavati otpadne vode, to je jednako važno kao i put kojim ćete otići sa jednog mesta na drugo mesto ili raditi neki svoj posao. I zato mi je drago što ovo jesu uspešni projekti. Ovde su svi govorili o novcu i onome šta jeste urađeno i koliko je uloženo. Jeste, 3,3 miliona evra nije mali novac i uloženi u ovaj projekat, ali 12,8 miliona evra je nešto što nas čeka i što će se ulagati u narednom periodu, a to je prečišćavanje otpadnih voda i sve ono što će se svakako, nadam se, već otpočeti negde u drugoj polovini, možda sledeće godine, sa svim završenim projektima i svim onim što je neophodno. Ali mislim da je ovo isto tako poruka i svim drugim opštinama koje će sada morati malo više da se angažuju i da uređuju svoju komunalnu infrastrukturu. Direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić je podsjetio da je do sada u vodosnabdevanje grada uloženo oko 3,3 miliona evra. Projekti su rađeni u saradnji sa Ministarstvom građevine. Mislim da je ta saradnja stvarno bila odlična. Možda nas je zato preporučilo ova dobra saradnja i za sledeći projekt. Sledeći projekat, kao što ste videli na onom trećem našem panovu, je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, čija je preračunska vrednost, bar u ovom trenutku, 12 miliona i 400 hiljade evra. Sve su ovo veliki projekti, kao što vidite, nekih 15-16 miliona evra će biti uloženo u jedan, mogu reći, mali grad, možda po broju stanovnika i jedno malo komunalno preduzeće, ali to će svakako doprineti da, čini mi se, mi budemo na jednom jakom, visokom nivou, slobodno ću reći, na tom nekom evropskom. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je rekao da su sa ministarkom Zoranom Mihajlović otvorili mnoge infrastrukturne projekte u gradu. Uz deponiju, dobro vodosnabdevanje i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, Pirot će biti jedan od retkih gradova koji će zaokružiti tu ekološku zaštitu prostora u kome živimo. Obilazili smo sanitarnu deponiju, sada naravno na toj deponiji radimo i drugu fazu, i postrojenje za sekundarne sirovine, i reciklažu, i kompostanu, dakle mnogo toga. Više puta, nebrojeno puta smo obilazili koridor 10 kroz teritoriju grada Pirota i hvala Bogu taj višedecenijski san je ova teritorija ostvarila izgradnjom koridora 10. Sada prisustvujemo jednom uspešnom projektu i otklanjanju problema koje je Pirot imao u slučaju velikih padavina da se izvorište zamuti i da pola grada ima problema sa vodom. Imali smo i praktičnu vežbu tamo negde u februaru, martu, kada su bile velike padavine, postrojenje je radilo bez ikakvih problema. U najavi je elektrifikacija pruge i izgradnja gasovoda Sofija Dimitrovgrad Pirot Niš. To su veliki infrastrukturni radovi koji se realizuju preko ministarstva na čijem je čelu Zorana Mihajlović, dodao je Vasić. Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić je rekla da je za izgradnju i rekonstrukciju postrojenja za prečišćavanje voda u Pirotu uloženo 1,5 miliona evra. Velika cifra, ali nemerljiv doprinos za nas i naše građane, jer na taj način pijemo zdraviju i čistiju vodu. Takođe, i rekonstrukcijom crpne stanice obezbedili smo nesmetano vodosnabdevanje. Što se tiče zaštite životne sredine i ekosistema, koji predstavljaju segmente savremenog društva, takođe se kroz ovaj projekat vodilo računa i o tome. Ministarka je posle obilaska postrojenja rekla da su se ovde radili veliki infrastrukturni projekti poput Koridora 10. U Pirotu su rađeni i drugi projekti, a to je odraz jedne dobro organizovane gradske uprave koja je svesna šta je sve važno da ljudi imaju i da ovde ostanu da žive. Pored slobodne zone Pirot, koja je toliko važna za privredu celog kraja, jednako je važna i komunalna infrastruktura. Dobro vodosnabdevanje, kanalizacija, prečišćavanje otpadnih voda je važan segment za život u Srbiji, dodala je Mihajlovićeva.